Veliki broj Obrenovčana nestrpljivo je očekivao otvaranje novog prodajnog objekta kompanije NS Bomi u delu naselja Rvati, poznatijem pod imenom Vlaška bašta, u ulici Kneza Sime Markovića. Deseta po redu karika u NS Bomijevom trgovinskom lancu, kao i svi ostali marketi, nudi bogatu i raznoliku ponudu robe po povoljnim cenama. Zaista nam je drago što možemo da kažemo da smo ispunili trogodišnji plan ekspanzije naše kompanije otvaranjem 10. jubilarnog maloprodajnog objekta. Kao i uvek, potrudili smo se da izađemo asortimanski i u susret potrošačima sa veoma pristupačnim cenama. Nadamo se da će potrošači uživati u novom ambijentu i uslugama koje naša kompanija pruža. A tako je bilo i na samom otvaranju objekta u Rvatima. Prve kupce očekivao je i poklon. Mnogo znači ovaj objekat što je ovdje, tu smo, imamo i parking i blizu nam je i redovne smo mušterije, što ga kažu naši sugrađani. I ostali sugrađani zadovoljni su dolaskom novog komšije. Super je, mnogo je lepo, mnogo. Još nisam sve obišla, ali još ću proći svuda pomalo. Inače ovdje blizu stanujem, pa odlično je. Sinoć smo išli, ja i supruga, na stočnu pijac tamo isto kod Bomija. Ona uzima to na one kartice, što ja znam, tamo pazarimo, ali... Sad možete ovdje? Sad sam je rekao, više ne čekam tamo. Ima ovdje, pa neka uzima. Da vam kažem, oduševljeni smo, baš nam je fino. Nismo imali uopšte ovdje, sad nam je super. Zadovoljni smo. Prikladne su cene za potrošače. Mi smo mu se i radovali, sad da vidimo sve kako će da bude. Treba nam jedan ovakav objekat za naselje Rvati. Ja sam i preuzimala u NS Bom i mnogo sam zadovoljna. Prvo, osoblje im je vrh. Usluga, sve. Sve najbolje. Zahvalio bih se svim potrošačima u ime kompanije NS Bom. NS Bomi Market nudi sugrađanima mogućnost plaćanja na odloženo i do 150 dana čekovima građana na iznos od preko 2000 dinara. NS Bomi Market u Rvatima radi svakog dana od 6 do 21 čas.